Bila sam na birovu za zapošljavanje kada sam čula za program Pokreni se za posao. Pomoću ovog programa dobila sam dve mašine za obradu metala. Danas zapošljavamo nove ljude i firma je vrlo uspešna. Ovo je samo jedno od 160 uspešno pokrenutih malih i porodičnih preduzeća. Imaš dobru poslovnu ideju? Mi možemo da pomognemo. Pokreni se za posao.